Da vidimo da li sam dobro stala, da li dobro gledam, da li dobro govorim i šta svojim telom, odnosno mimikom i gestikulacijom ja govorim. Sa nama je stručnjak za komunikaciju Marko Burazor i prošle puta mi je bilo toliko dobro sa tobom i toliko je bilo inspirativno i toliko su se ljudi su dobro reagovali. Ćao, pa ovo stvarno tako ovo, dopalo im se, tako da dobro nam došao ponovo. Hvala puno što ste me pozvali, ja sam se radovao dolasku. Jel tako? Aj, baš mi je drago. Jesam li dobro stala? Šta sam govorila ovim položajem tela? Tako ne. Ne. Suviše smo ukočeni Ništa. I ovako kao robot. Aha. Treba biti malo opušten, prepustiti ruke, otvoriti dlanove, da ne krijemo ništa, to je sasvim okej. Okay. Ja sam preopuštena, Marko moj. Previše i inako mašem i letim po studiju, trebalo mi malo da se sve... Pusti me malo da bude mirna. Dobro, pustit ću. To. E sada, lažno predstavljanje poznatih, to je vrlo zanimljiva tema, jer od nama često misle... Da smo to baš mi kada nas vide na televiziji, kako se predstavljamo, ali mi smo vrlo naučeni u stvari kako da se predstavimo, kako da se ponašamo i šta time da postignemo. Ono što je zanimljivo, ti si na svom Facebooku, ali tako? Facebooku i Instagramu, da. I Instagramu, Marko Burazor, to možete da nađete, stavljao razne slike poznatih javnih ličnosti. Jeste. I objašnjavao šta određeni znakovi govore u datom momentu, jer to su neka najčešća pitanja koje sam dobio i u TV emisijama i na radionicama. Da. Tako da, to je uvek zanimljivo, jer uvek ima to neko curenje, verbalno curenje, ili da se odaju od onog stvarnog stanja. Da. Iako su se potrudili da budu svedeni, fini, kulturni, sve, ali opet neki znak oda. Ili su se trudili da šokiraju poput Aha. Lady Gaga koja izađe kao šnicla, tako da svako ima svoj neki, da kažemo, stil. Tačno. Ali svi se trude da se dopadnu publici ili da budu u trendu sa onim što je tada. U, da kažemo, u fokusu. U fokusu, što u tom trenutku kao preporučeno, kao moderno yes, ili nešto. Yes. In, što bi rekli mlađi. E sada, tumačenje znakova poznatih. Dakle, to ono što si rekao, ključ je uhvatiti pravi trenutak yes, za tumačenje. Naravno. E, glumci su bolji, to je tačno, yes. logično, posao im je to. Glumci su najbolje lažovije, često kažem, zato što je ceo njihov život profesionalni laž. Znači, vi pamtite neke glumce po njihovim ulogama, ne pamtite po, a kako se zove ne glum, a za glum je, znaš bre, Rokija. Jest. A da, Sylvester Stallone. Jest. I Ramba. E. Jest. I pamtimo po ulogama. I oni ponekad više veruju u laž nego u istinu. I što bolje veruju u laž, to će predobiti Oscara. Jer vi nećete moći da razlikujete laž od istine. Mm-hmm. I zato kažem, glumci su bolji i često imate situaciju kad vidite intervju gde glumac je stavljen u situaciju da on priča o svom privatnom životu. On počne da zapriče jezikom, kao da ne može da se snađe. Da. I tako ti neki poznati koji su na sceni i pevači, koji su fenomenalni na sceni, a onda kad dođe privatan život... Malo to baš i ne ide. Da. Tako da to su ono kao dve osobe. Mm-hmm. Oni jednostavno moraju da glume i da skrivaju emocije. Da, imaju scenariju po kom rade. Privatno to si, što si, tu nema. Da, odvojeno i drugačije. Mada oni često ne vole kada im kažeš... Ma ti dobro lažeš sigurno zato što si glumac. Oni to strašno ne vole. A to je istina. Normalno, pa to ti posao, to učiš. To treba da im bude kompliment. Znači, svaka čast, savršeno ste slagali, odigrali ste fenomenalnu ulogu, jer ta uloga je izmišljena. Tako je, jeste, slažem se. To je jedno, imamo i bele laži i crne laži. Upravo. To smo možda i pričali prošli put. Jedne i druge su prisutne. Tako je. Čak ove bele su mnogo prisutnije svakodnevno. Svako od nas, svaki dan laže. I to u proseku 10 puta. Ponovit ću 1000 puta, 10 puta, prosečan čovek laže dnevno. Dnevno. Kako vam se sviđa moja haljina, koleginica priča, koja možda ima više kilograma, super ti stoji. A mislite se, ističe vam sve ono što ne treba da istakne. Da. U stvari smo prema pravim prijateljima skroz brutalno iskreni. To si u pravu potpuno. Da. Političari imaju obuke za javne nastupe. Dakle, oni kada nam se prikažu, oni su naučili kako da drže ruke, kako da sede, gde da gledaju, šta da rade. Svi znate za one političke poze, piramide. Ona pomaže kod koncentracije u javnom nastupu i šalje poruku ljudima da smo mi autoritet i lideri. To mi je najviše koristila Angela Merkel i svi političari na svetu koriste to. I imate i druge poze,
uče ih kako da se obuku, kako kravatu da stave, kakve će sliku poslati u svet. Sve su to neke nijanse koje oni moraju da prođu, koje su na neki način i deo protokola. Da, da. Gde da stanu, da na levu ili desnu stranu, jer leva strana ima prednost u odnosu na, na primjer, sad gde ja stojim, da? To bi domaći trebao da stoji. Aha. I on ima prednost, recimo da vas, vi kad se slikate i kad se okrenete ovako ka publici, vaša leva ruka pokazuje dominaciju. A vaša leva ruka, da proba sad to meni, izgledalo bi smiješno. Glupo, da. Aha. Tako da leva strana je, se postavi u odnosu kad smo mi domaćini. Osim ako nije neka velika sila koja će u pregovorima da, da ispregovara da oni pa stoje... To se dogovori unapred kog da stoji. Da, sve se dogovori. Sad sam imao neki naglasak koji je malo skrenuo. Nije iz mene originalno. Tako da to se sve dogovori. Jako zanimljivo. Ovdje imamo neke primjere koje si ti upravo stavljao na svoj Facebook. Ovo je Jordan kad je u jednoj utakmici, on je otvorio dlanove, iskren sam, dlanovi znači iskrenost. Kad su otvoreni. Kad su otvoreni, zato ljudi kad nemam ništa da krijem, izdignute obrve, znak poniznosti može, svaki znak ima više značenja, bitan je kontekst. I ne znam što se desilo, kad sležemo na menima, to nam je sve prirodno. Znači, ovdje je baš iskrena jedna reakcija. Ovdje je bila iskrena, okej, ne znam što se desilo, izgubili smo utakmicu, kriv sam. Da. Kako to dobro, i u policiji onda sigurno kada nekog ispituju, imaju oni ljudi koji se razumeju... Profileri, ljudi koji čitaju govor tela. I oni odmah vide. I je pogotovo što ima iskustva. Da. Imaju iskustva i odmah vide koliko je sati. Strašno zanimljivo. Jer ljudi zaborave svoju verziju istine. Da. To je laž. Da. Istina je uvijek jedna. Ali kod laži vi stalno menjate neke i dograđujete jer mislite da nije dovoljno dobra laž. Da. I onda ljudi se pecaju u tome. Aha, što svaki put iznama kada pričaju, zato i stalno ispituju više puta u stvari. Jer svaki put ima nešto... Vraćaju ih. Da. I kad vidi nedosledost, tu je laž. Ha! I laž se uvijek hvata u prvih 5 sekundi. Prvih 5 sekundi po izgovoreno. Vidite... Da li je trepno, da li se počešao, da li je, iako se to ponavlja često na određenim stvarima, pa postavite to isto na neki drugačiji način. Opet reaguje. Znači, tu je negde... Žene, kada vas varaju i kada hoćete da ih uhvatite, prvi 5 sekundi najviše obratite pažnju. Šalim se, naravno i muškarci isto. Šalim se. Ženu će teško uhvatiti laž. Ženu teže, je li to dokazano? Žena se pometi. Pa to. Mi verujemo u to što radimo. Ovde vidimo dve poznate ličnosti, Matthew McConaughey i Ed Sheeran. On je klasičan prototip alfa mužjaka. I on tako stoji. Noga je preko druge noge, iznad druge noge, drži ruke kod stomaka, čeka kad će ovaj da ispriča tu svoju ispovest. Ovo je klasičan beta muškarac, to su oni koji kada se nahrane u životinskom svetu alfa mužjaci, oni dođu da vide šta je ostalo. To su beta mužjaci. Da. I on je, i emocije ima dok priča nešto lično, jer on pridržava nogu da bi se smirio. Jao, vidiš ti koliko to ima znakova. Moj muž je stalno u ovoj pozi. To ti njegova, ovako, on... Svaka čast na izboru. Može da se sve sruši, on će ovako. Svaka čast na izboru. Jel da? Eto, dobro. Edo nam, Đorđa Klunija. Ovde vidimo Bore Smelice, koje uvek pokazuju da li je iskren osmeh ili ne. Da li je falšno, ako se samo usta smeju bez očiju? Ništa. Ništa. A ovde vidimo kada ima taj jezik guštera ili zmijski jezik, često, to znači da sam bio nestašan. Da. A pošto je iskreno osmeh, znači uradio sam nešto nevaljivo. Da. Đorđe. Ovo je podiglo veliku buru na društvenim mrežama, sa njom sam i krenuo. Ovo je slika. Ovo je čuvena slika Sofije Loren i Jane Mason. Jane Mason je došla provokativno obučena, da je skoro se sve bilo na izvolte. I
Sofia Loren je pokušavala da se izvadi, jer su serije slika napravili sa njom. Znači, pogled u stranu koji označava prekor i gnušanje. Da, da. S druge strane, kad ima ovako skupljene usne, to je tenzija, mm-hmm. I ona potiskuje emociju. Kad smo nešto, da kažemo, ljuti, ona ne može da veruje kako ona došla obučena i sva svetla su bila uperena na Jane, a ne na nju. A ne na nju, jao. Žene moje, kako možemo lako da se odamo, a? Dobro, vrlo zanimljivo. Ovo je moment kad je Nixon bio uhvaćen u aferi Watergate i kad je on morao da prizna. S jedne strane imamo oči koje su pritisnute na dole, gde one pokazuju stid. S druge strane, pritisnute usne, ali gde jedan kraj je asimetričan u strane od drugi, to znači prezir. Prezir na datu situaciju, a opet palac koji govori sve je okej. Kao moram da kažem sve je okej, da. Držim se stoički. Kako je zanimljivo sve. Evo ga, alfa mužijak. Da. Sinonim za harizmu. Yes. Fokusiran pogled, podignuti krajevi usana koji daju taj poluosmeh, ne ceri se. Opet imamo bore smelice gde je iskren osmeh i olabavljena kravata. Ja sam čovek koji drži stvari pod kontrolom. Ne moram da bude pod konac da bi bio frajer. On jeste, realno. Realno tu šta, da. Moj omiljeni Bredić, da vidimo šta ćeš mi za njega reći. Brendanđelina, kako idem. Da, jeste. Vidimo ruku koja stoji na njegovim grudima. To je označavanje teritorije. On je moj i samo moj, kao u onom cetaču. To. Niči i više. Moj. Vidimo i na drugoj slici, on je moj trofej. I ona je ta bila koja je bila posesivna. Viš onda stalo ima, to je sam i primetila na raznim slikama. Na raznim slikama, znači nije to samo jedna. Da. I to generalno žene rade, pogotovo poznate ličnosti. Kad se slikaju na crvenom tepihu, one vole da obeleže teritoriju i tako što stave ruku na grudni koš ili u predelu stomaka, da bi se znalo da je on moj. Isto tako kad se nađete u društvu i vidite da neka od vaših prijateljica, koleginica uzme nekome koga prvi put vidite muškarcu, skloni trunčice sa ramena, ona šalje sliku, on je moj, odbite. Da. Sad ja razmišljam šta ja radim i kako ne radim. Jako mi je zanimljivo. E, dobro. Ovo je vazdušni poljubac. Kad neko hoće da nas poljubi vazdušno, ona izbegava pretjerano, ona ga nije podnosila. To je, ima kad gledate neke, on isto nju nije podnosio. On je nju smatrao dosadno. On je to javno i rekao da. Ne mogu se nalazim s Angelom Merkel, ona je meni dosadna. Jo, majko mila, ali zato ako mu poturiš neku dobru ribu, to je druga priča. On će reći, Melania, čuvaj se. To. Ja sam i dalje milijarder. To. Da vidimo kako je na dvoru. A na dvoru, mislim, ne bilo, žali na taj da. Ona je, ko nje se na slikama videlo da... Baš se videlo, da. Da se videlo potištenost, da je taj odnos otišao odavno. Ona je okrenula glavu od njega, što govori da loš odnos čak i u ovako protokolarnoj ceremonijalnoj situaciji. Okreće mu leđa, znači ne doživljava ga blisko. On drži uvek ruke iza leđa kao tihi autoritet. Mm-hmm. A ona opet štiti sebe u predelu stomaka i to je kao neka defanzivna poza situacija. Poza, da. Da, dobro mi se čini da je bila baš, ali ko smo mi da pričamo o tome, da. Dobro. Ovo mi je zanimljivo, dakle, ono što smo rekli na početku. A ovo sve ostalo nije bilo zanimljivo. Ne. Zato što smo sad napravili jako dobar uvod, meni je prezanimljivo. Ja stalno gledam na tvom Facebooku i Instagramu šta će, ko će biti sljedeći. Obuka, bilo bi jako zanimljivo kada bismo stavili naše javne ličnosti. Malo bi bilo više bure. Ali tu ne ide. Znam, znam. Razumem te. Uvredio, sigurno. Uzeli bi mediji. Razapeli bi te, Marko. Rekli bi, evo ga, onaj life coach, pritom ja nisam life coach, je sad objasnio ona. Šta je ona misli?
jeste, jeste. Bolje ti ne zalazi tu. Nisam ni političare, ni domaće javne ličnosti. Hvala. Pametno. Ali neka. Pametno, pametno. E, kada je obuka za javni nastup u pitanju kroz govor tela, kako da sedimo? A može kratak kurs neki. Kratak kurs, kako da sedimo? Prvo, ako smo dama, treba da sedimo sa prekrštenim nogama pravo. Ukoliko imamo suknju, naravno što je i normalno, ali prekrštena noga i otvorene ruke. Znači, otvorene ruke u smislu da su kao, kažem, nekako u ovoj pozi. Znači, ovoj pozi i da možemo da ih otvorimo i da vraćamo na taj način. Dobro. S druge strane, muškarac može da sedi prekrštenim nogama, ne mora. Ali nikako da prekršta ruke. To je jedna stvar. Misliš ovako? Da. Aha. To je defanzivna poza i to ne ide. Za žene bi bilo poželjno da imaju nešto da drže u rukama. Fasciklu, nešto. A što žene da, muškarci ne? Pa zato što jednostavno, ako je poslovni, da bi se smirili ukoliko je neka situacija koja je, zašto se pripremi. A što muškarci da se ne smiruju? Sad ja zauzimam poze. Pa i muškarac treba da drži nešto. A, to? Oliko ili nešto. A, da, ja sam mislila samo žene. Ne, ne. A, tako dobro. Da, to su neke stvari koje mogu pomoći pri smirivanju. Dobro. Ali uvek se sedi sa ispravljenim leđima i fokusiran pogled koji direktno gleda u oči. Mm-hmm, bez puštanja. Naravno, ali ne treba zuriti. Nego pogledamo, sklonimo malo pogled. Pogledamo, sklonimo. Ali nikako da šetamo. Da ne bude okolo i da ne budemo manijaci koji pilje. Da li vam se sviđa ovde? Pa. Da. Jeste, jeste. Super je. Da, da, nemaš pojma gde si. Ili vi sedite ovako, zavaljeni. Šta da vam kažem? Imam iskustva u svemu. Mogu da uradim sve. Da, jeste, jeste. Mislim. Da, baš izgleda neodgovorno. Zato treba prekrstiti noge ukoliko se dama, zbog suknje pre svega. Da. I nije pristojno. Tako je. I ruke držati u ovako nekom položaju, da možemo da ih otvaramo i da ih vraćamo, da ne bi izgubili fokus. Nikako piramida, ne morate piramidu, nego jednostavno... E, piramida bi sad već izgledala falš. Svi su držali tu piramidu, više mi je kao da aj sad svi da držimo piramidu. Da, dobro. Probe kroz javne nastupe, aha. Pa, svi imamo od oblačenja. Ja, na primjer, kad treba da dođem u emisiju, prvo što radim, idem do toaleta. Više da bi video da li nešto nije izvučeno. Fali nešto, da. Da li nešto fali, da li je čovek možda pogužvan. Da, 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 jeste. Treba proveriti te neke stvari. I uvek treba imati osjećaj kod javnog nastupa, ukoliko su kamere u pitanju, da li na kojoj visini je kamera, da li ćemo stajati, sedeti, šta će se videti u kadru, sve te neke detalje. Opet, kad je javni nastup gde su seminari, veliki broj ljudi, tu zavisi ko je u publici. Uvijek zavisi. Imali smo Steve Jobsa koji je nosio one... Jest. Crne majice samo. Crne i farmer. Jest. Ali to je bila IT kompanija. Da, da. Zamislite da dođete tako za bankarski seminar. Tačno, ne ide. Znači, da. Oni su svi u odelima. Zašto su u odelima? Zato što vi čuvate tuđi novac. Da, da. I vi morate iskomunicirati sigurnost. Da, da. Sve ima svoje zašto. Mm-hmm. Da li na sahranu idemo u belo? Ne idemo. Da, da. To je nepoštovanje. Da, da, da. Da li se drugarice od mlade na svadbi oblaču u belo? Pa, jedino koje ne vole. Jeste, ako su ljubomorne. Ako su ljubomorne i one žele da budu sledeće. Uzele im dečka i udale se. I obukla belo da svi gledaju nju. Jeste. Ja kad... E, tebi je super zanimljivo kad posmetraš ljude. Kad odeš negde, tebi i da si sam došao u grupu, ne znam kakvu ljudi, tebi je uvijek zabavno. Uvijek možeš šta da posmetraš i šta da vidiš. Samo da vidim s kime je mlada bila. To. Tri nedelje pre svadbe. Super si, Marko, hvala ti puno. Imaš neku poruku, evo, za kraj, ovako, osim da kažemo da ćemo ti vidjeti ponovno. Još. Hvala. Pa, napravimo pauzu pre nego što donesemo neke odluke, nego samo se fokusirajmo, dajmo par sekundi pre nego što nešto kažem. Da, i to je najmudriji savjet i ima i poslovica koja kaže ovo, 3 sekunde, prvo izbroj do 10 ili 10, ima ih mnogo u stvari i onda tek kaže, jer bolje
nešto ne izgovoriti nego lupiti. Posle kasno. Da, da. Hvala. Marko Burazor, ko želi još na Instagram profil, na njegov sajt ili Facebook stranicu. Hvala ti puno. Hvala ti. I za kraj, ovako. To.